Acolo koyayım. Kız belki mayo. Çünkü sana stres yapar. Da. Şiş yaz. Ready. Ready. Vidi. Bomba, majo. Jel, kao ovo A što pozadi ovako što mi treba da nosi. Ja mislim da treba se Valentina nosi. I mala Valentina. Još jedna devojka da nosi. Lepša nije ovaj bila mlada. A boga mi i posle, nije teško rukavice, da će biti. Rukavice, gde su mi? Imamo i rukavice, o. Evo. Gdje mi kjeha? Da vidimo da je sve. Što da ne staviš malo, a? Čekaj, ko je ova desna, izvoli. Dobre, Maki. Čekaj, ja bih tamo spustila. Čekaj. Ali malo, nemoj onda gube formu, nemoj puno. Ne znam šta je isto. Da vidim. Nešto su mi malo materijali mi. Da se vidimo, ja. Nemoj stavljati. Meni se nešto. Da stavi na slika. Da, se, da, vidim. Da su satenski. Ma ne, vidi se tu na televiziji šta je vama. Majo, stavi kako ćeš da ih skineš. Da su satenski. E, za meni izgleda mnogo jasno. Šta su satenski svi radili se to vidi na televiziji? Kad stavi rukavicu pa preko na rukavicu, to izgleda drugačije. Drugačije. Vi mislite da se vidi razlika materijala na televiziji? Ne. E! E! Majo, slušaj ovo. Znači, ovo ćeš da nosiš. Stavit ćeš, ovo ti je kao... znači, moraš, posle skidaš. Od, niko nije teo da da. Dali su ti Zorica i Marina, ali niko nije teo da, da učestvuje da da. I dala ti je Milica Veselinović ukosnica. A šta treba da se ovo moraš da naprskaš da vratiš. Ukosnice se Drala sam se da to... potrebne više. Šta niko nije teo da učestvuje? Pa nemamo, ovo ćeš da nosiš kao, kao staro. Ovo ćeš kao plavo, ovo kao tuđe. Šta da. Niko nije htio da učestvuje? Ne zanima ju. Da, samo se spremaju. Čekaj, daj, ostala si na leti. Tebe Anita zove Milica Veselinović. Napaskaj ti ovo. Dobro, kad se budem sredila. Ti, napaskaj. Da stavim venčan, ovo rukavicu ili ne? Da stavim rukavicu ili ne? Matora.